reći. A, Isusa ti oca. Ajde, snimati, kikovat ćete, brat. Aj, upadi dok ovi nađe malo da pucamo, ne da se ugrijem. Pa ne mogu, baš ne. ajde Galaxy ulaz. Ja te nemam na Steamu, vampe. Kako nemaš? Poblokirao sam. Koji je password? Kako iskreno. Koji A? lik, pa kupi kanter 8 eura dođe. Koji je password, brat? 20. Koji? 20. Snake, 2-0, preko mene. 2-0, 20, 20, hoću 0.20, jel? 20. Dobro, D, V, 20 0,20. gospi. E, S, E, Bogova, to, dva- A neće. 0.20, ček, 20, jel 20 sa dvojka, to broj 2? Piše na TeamSpeaku, 20, broj, Čekaj, 2, jel to broj 2? 2-0. A ne zna brojeve. Ne, ja ukucao Turčija i on u server. A, ću vas pojesti ovdje, ajde pređi tamo, brate. Pređi i ti, Snake, da vas malo... Nađi A dva. Bačinac nema šta traži protiv mene na ovoj mapi. Jo, pređi, ajde, pređi, brate. Ko ja da Pređite prijeđem? obojica. Obojica, ajde. Kao on je jak, sad ću ga pomest ću ga ko zejica s njim. E, čekaj samo. Kaj, brate, ne mogu, brate, nešto mi laga, šta je? Evo Ne ozim, ga. ne. Čekaj. Ja ne mogu vjerovati da se niko ne javlja, jebote, pa zamislio. Ali se s tim igračima, tako da... Ajde sad, brate. Ma nisam mogu, te neće nešto sere, brate. Gledaj mi ping, pogledaj mi ping. Vidiš da neće, jebem ti nešto sere, brate, šta je do servera to ili do čega je, brate? Nemam pojem. Ići, Ugas torrent. ići momak. Ajde izaći iz CS-a, ću ga upaliti odmah, možda je do CS-a, nemam pojma. Naljuti malo. Tako ovo pušu mikrofon, jer... Gdje on izašao? Ko puši u mikrofon stalno? Nemojte Vampi. puvati u mikrofon. Možda Ja neko ne šim- dišem Možda uopće. neko šimpu vutru, brate. Ne puši u mikrofon. Nemoj Jebem duvat, ti brate, duva isto u što mi konje. toliko dugo ulazi u CS, ko da naftu traži, jebo mamu. Aj Snake za njega, Snake. Udalji malo mikrofon do usta, molim. Ja jesam. Gledaj sada kako se igram, te samo Ti da... gledaj, ovo niko Znaš neće ti da prešli, se javi. Gledaj ti ovo kad ti imaš server, niko se ne javi. Pa pita, nema veze di. Idi na meni, Čekaj. brate. Nemojte me u... Na? O... Snake, prebaci, ajde. Primi metak, Vampire, primim jesu ovi ti neki, otput brate? i jebem materinu više. Jesi ti mene zvao s ovim dobri da igram ili ko su ovi, brate? Jesu dobri neki? Evo me neke love da si našao, brate. One shot, brate. One Ajde, shot, pređi ono, tamo. ispalja sam mater u tebe, ono, šta treba je strah zva da umreš, bo. Ma laga, brate, ne možeš igramaš, znači teoriju. Jel volajte Nema se? šanse. Ala Da, na ovom jeste serveru. 100%. Brate, ajde samo reci njemu koliko laga bolje igra, evo. Ma Laga, ne laga, mogu, malo ne server. mogu, brate, ne mogu kad laga jebem u mamu. Daj drugi server neki. Jesi ti popravlja server ovaj? Kako ćemo igrat kod ti laga server? A vidiš da ne mogu, nema šanse, znači, nema šanse. Čim ga ubija, ne može. Do mene ubije, kaže dobro je. Ma laga seče, brate, ne vidim te kad puca, majke mi. Ko ne rekove imam, brate. A čeće, šta je ovo? Aj brate, laga server, da naći vs sa serverom. Aj. Pola sam pijan. Dodao sam se za
Ne sažuć. User disconnected from your channel. Da me štekaš nekako. Trdaš ti ili ko da nemaš rejtove kako treba. Je li ti pola sata do Beograda? Da, Gdje bre. si rejtovi ti nisu dobri. A koliko da stavim rat? 25 25.000, 101, to mi rejti update moraš staviti. Trdaš ti ili? Koliko šta ti su, brate? Jebem ti kutiju matere Isusove. Koliko da podeš madrate? A ja sam našao, sad ću vam To je provjeriti ovaj. To je jedan jeboga leda, ne znaš, na odbične komande ne znaš. Ne čujem te ništa. A koga jebe, izašao sam sa servera, ne Hey, mogu da igram, wake nerviram se, brate. Bate, Jesi ne može našao, ovaj... brate? Pa ajde reći ovom dečku da podesi rejtove. Koji je prvo osobe? LOL. LOL, jel? Da. User joined your channel. Nisam vidio Snake da si mi pisao, brate. Evo brate, na TeamSpeak dole. Amo ča da igrat, aj? Ajde, Premium evo mogu usta, se. brate, ulazi. Di Ajde, ako mi- je? Evo Gdje je ja sam, bočina? evo ja sam ušao brate. Di je jebem u materu u usta? A u Train se igra. Provjerio ovaj server. Ping, Ping 34. HLTV ima. Nema cenzuri. Ako mi bude lagao server, brate, izlazim odmah, znači. Znaš što ima novo, igramo Tuskan. Gle Koja kako šifra? laga, brate, Wording CL Flash nešto mi izvi. Šta nema šifra ovi server, jel? Pa ukucaj to, stavi u konzolu, čovječe, jes? Kucat ću, auto ću staviti u konzolu, stari ka nema šifra, ono. Sada kucam u konzolu, jel te? Kucaj, smanj se ping.com. Možeš sam ti posla, sam kopiraj u konzolu i konektaš se. A šta da kucam u konzolu za lag te? Ne govorim tebi. Veliko. Pa ušao sam na server, te ja. Jel to taj server, je? Pa jeste, Mi- brate, mi- ne mogu da igram laga mi, Je, brate. ovaj. Laga mi jebe mu Čekaj, šta mamu. mi ti daš ovaj server? Ja sam sam na serveru, koji kurac, ono? Ovo što Ne, sam ti dao. 40 ping, ovima je 16 sa 12. Koji je tebi nik? Koji ti je nik? Player, čekaj, config sam si resetirao, samo čas. Aj, ulazi preko Moram mene. ja quick. I meni konfig, ja meni Preko banovali mene, mamu ASD, jebem. ASD. Preko mene ulazi taj. Ja tebe nema. Da, čekaj, znam ja šta je neko bacio konfig neki u jebe mu mamu kad me banovo. Zato me oko Ti laga. će ti da ovaj cenzuru. Vampire, kako ti ide Steam da te dodam brate? Ma nije cenzuru da. AVP, donja crta, A da, Vampire. brate, što je ovo? AVP donja crta. Vampire, standardno, ko nik mi je. Ovaj vam Na ko- krle. Gdje idemo sada, preko koga ulazim sada, brate? Ovaj kod lakavi nešto, jel to? Zog što piše. Je. Evo to sam to brate. Okej. Evo dok mi uđe, evo ga, moram Steam restartovati, brate. Aj prihvat brate da mogu ući. Evo. Preko ovoga mi od Steama, pa je Jebem sporo, evo, ti. prihvatio sam. Domačko. Kako? čekaj. ASD, jel? Jeste. ASD je. Sad moraš mene sačekati, brate, jebem u mamu ja. Ti moram updateovat. Ja, brate. Što ti uvijek nalaziš ove servere s velikim pingom jebote, ja? Nije se u Srbiji, znaš. Jok. Ja, ima li ko kakav konfig dobar da mi da? Moj ti je najbolji. Eto ti ga na Steamu ga odmah imaš, otprilike. Ne, dobar je, stvarno je dobar. Sastavljao sam ga dugo dok mi nije legalno. Sve je to relativno. Idem svima just skin od Znači nekih. ubiješ ovog glassboa, te on odmah restart ide. Ko je to seljak. Pravi Hrvat. Kakav glazbat, pa hoćemo popički dobiti malo. Vampire preko tebe da uđe. Može, aj preko mene, aj. PV, ASD, aj. Vidi ovo, jebem ti. Vidi sad ovo, sad ću ga ubiti, brate. A ću kurac. O, štek. Snake, jesi tu, brate?
Ja sam, brate, igrao. Ko igra? Ja, ti i svi mi Minoveru, jel? Ja. Ček, brate, da vidim samo gdje ima na netu dobrih konfigova da se skine. Ajde, gore u Zašto setter laga, bazi. brate? Aj je ovo, brate. Ovo je sad... Zašto laga, brate? Šta laga? Laga mi ceo server da igram, jebe mu mamu. Sve seče, onako, ne mogu hodam, brate, toliko secka da ne mogu da hodam, brate, gledaj ovo. Ček, izaoca servera, sad ću doći. Majke mi ne znam koji mrac, brate. Sinoć Lanix. Pola sam pijana, a tek je pola dva. Nemojte pjevat, aj. Ček, sta nisam ušao. Split A, ajde. Čekaj. Split A. 2 AFK, 1 tamo, 1 vamo. Alo, dečki. Aj. Daj, brate, koji mu kurac, jebe mu mamu, a neću moći izaći, brate, ako mi toliko laga. Ozbiljno, izaći 100%. Samo ako mi bude lagalo, brate, boli me kurac. Ne mogu da igram, Nemojte samo si plakat za nemam. laganje i to sve, samo igraj, ne trebaš ništa. Bačinac nećemo izgubiti pare, nema veze, nemoj sad izići da mora, koga jebe, ono, lagalo i meni jučer pa sam igrao, bio mi ping 130 cijelo vrijeme, bog. Nisam Ma pucao nije mogu. to, nego ne mogu da hodam, brate, zašto da igramo da bolje AFK da stanem nego da igram, brate. Razumeš, gledaj mi ping, brate, šta je ovo, 113, brate. Pa zašto Ko da onda igraš, skida- meni nije jasno, zašto igraš? Gledaj ovo, jeb ti mamu. Nemoj se nervirat, zapali računar, tu je tu. Evo meni. Pogled ping, brate, išta. Ja sam skinuo od Hitona, da vidimo kako on funkcionira. Jebo mamu, ne čujem vas, ja vas da ne Vidi čujem. ovo. Aj, nemojte puno priča, igramo sada, aj. Bačinac, Evo, viš ti je. Aj ulazi jebo. izbac konekcija, sjeban mi internet, jebe mu mamu. Znaš što ću Skrade radit? Slušaj 100%. meni, mačko. Što da radim, brate? Isključi žicu modema. Dobro? Ajde uđi, ajde uđi. Žicu brzo, modema ajde. iz računara Live je, igra se, i idemo struji. Split A. Poslije nekih Dečki, 10 sekundi Split broj i A. onda tek uključi i razbud Krenite računar se dobar. spavna, ajde. A neće to Pa sad, ne- nećemo stići, izbacit će nas ovi. Ne Da. biti, probaj, kucaj u konzolu CL, CMD rate 60, CL update rate 60. I raid. I stavi rate na 15.000. Nema boga ovdje igrati. Ja vidim, nisam ni kupio, 10 metaka imam, 12 metaka. Daj zove nekog drugog onda, onih sad. Ja sam zvao nikom mislim da... Nema Live, veze, live, pa koliki ti je live, ping? live, Ping ti je ajde. 69, aj? 62, u kome je? Čekaj, što? Ko Oho, se žade mačko. uopće? Nemam više, aj daj mi pušku, daj meni. Daj meni pištolj, brate, ti zagini pa daj. Evo ti ga ovdje. Igre, boli me kurac, igrate, nek mi blokira. Dečki, nemoj ajde pucat. samo igrate, nemojte sad plakat za lag, ping i nešto. Samo igraj, pokušaj da igram ih do kraja. Kad se već igra se, gotovo. Vidim kako ti laga, headove dijeliš ku... Ej, brate. Jel ovo bilo live jebote? Ja. Live, A live, jeste, ajde, sad će restart, sad će on dat restart, debil, gledaj. Da li restart GG? Ja ću kratko, gdje će vi, brate, svi idete na brdo bez opreme. Manje priče, samo reci di stoju oni. Nemoj mene flešavat, jebem ti boga. Oj, one shot. Dolje je CT, Jan. Ja ću CT, ja ću to doći CT. A jebem te, Bože.
Ja se iskidat od smija, amo Split A opet, aj. A jebote, Flash. O jebem te Mark, u pičku da te jebem i lagu i sve. Ko je short? Neko short? A jebem ti mamu u pičku, ne mogu se pomeriti brata od laga jebote. Izađi onda iz igre i to je to, ajde. A ne mogu igrati, nerviram se, jebem mu Onda mamu. šuti i igraj čovječ. Nema veze, pa igramo mi, aj, igramo svi. A Zaklani su jebem ovdje, te bože. Čekaj, ovo Ale live je, pesam. jel? Ne vidim ništa brate. Brate, Ovo je komedija, ovo živim za ovo, brate, živim za ovo. a brat prvo mi kad laga igri zna igrat. A to je kurac, vidi kom je skor 3-1. Čekaj, ban smoke tamo. 3-1. Te ide B brate. B čist. Vidi ovaj što rešava, jebem te bože. Ko, ja? Ja kila nisam vidio. Pa daj piši ovaj na tim, je li on na tim, je? Ja vas volim, majke mi moje. Lover ti prošao Da, jebem. lover, ja. Ajoj. Jedi bombo. Umre. Da, ajde upadaj. B, čisto. A zato dugo nije. Sad ću ja rešiti, pusti meni mamu mu jebem. Šiptarsku. Di? Pokvarim skoro jebaču mu mamu. Di je Snake? Di je? Eto ti Evo na ga spustu, brate, na... spawn brate, spawn. Eto ti kratko ide uz AWP, ide na voza. Ne moram mu dati AWP. Ne moš ja Aleksija, sa lagu. Brate. Jel tebi ovo imaš kao duplo kablo za ove sluša? Dečki, Da. pričate, pun Jo. kurac bez veze. Nemojte pričati ozbiljno, nema više priča, aj sad ćemo je, moramo i dobiti, aj. Bravo. Nabušao sam ga, bravo. Vampire bolji od mene. Šta sam ja doživio da ovaj Vampire bolji od mene je? Botina. To se sad doživio vam par od mene, ne od tebe. brate. AWP mid. Ja sam isto. Amo svi AWP mid. Sije ništa nije prošlo, ti meni ili ne verovo. Ništa B nije prošlo. Dečki, ja disconnectam, eto. Znači B nije prošlo, ništa muda sečem. Nije prošlo brate, nije prošlo, idi. Idi B, plante B, ajde plant. A ujebo majku. Snake igra, Snake ruši, Snake Galaxy kurac puši. Jo, ja i Galaxy ti možemo sam igrat. A nije to brate, nego evo vidi ovoga. A što bacaš trš kad sam ja izletio? Pa šta izličaš nasumično, bog te? Izašao im jedan brate. Aj za long shot u entra. Da, ovi igraju. O izašli ovi brate. A? Ma Ja nemam nisam pojma. nikoga vidio, ima 14 minuta, bog. Ni ja isto. Ne da nisam ubijano, nisam vidio, razumiš. Evo izlaze, Otišli, izlaze. šta? Ma šta ti meni izlazi tu mamu ti jebem, daj vrati se. GG su Pa ovi igramo izaći da ne bi cenzur mi. Nećeš se Pa zure jer izaš- ovo Aircon server jebem te uglavnom. Izašli sa svog sra jebote, gledaj. Ne možeš one cenzuru dobiti, evo. Aj brate, ne pametno neko User pogledaj. disconnected from your channel.
Galaxy, Ko je izašao, brate? Brate. ja rekao ti puko, brate. Di si, brate? Nisam. Ili igramo još? Tu da još traži. Pa, ma nisam Ja igrano nisam. s prijateljima nešto. Gdje je otišao ovaj, brate? Igramo team neki, team play. Pa Igram nema Thunder, pojma, nešto ne. može team play. On je otišao po VS, jel, brate? Nešto neki. Jes. Šta je? Ja pada ti lepša nego... Jel, ajde dođi do mene. A nemoj na taj Dođi, pa tvoj server. neću dugo još igrati, daj. Još 10-15 minuta. Evo naću ja 5 na 5 opet. Ajde dođi, jebi pasaj. Ej! Di ste? Halo! E, Samo je fali jedan, jel? kaj mi ja sad Metni čekaj. ti ga malo.